Dobar dan, danas ćemo da radimo ione na strani broj 36. Drugu polovinu tabele, prvu polovinu tabele radili ste sa profesorom Jovicom Plavšićem. Odmah ćemo pređemo na zadatke. Oznaka iona, to je primjer pod broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. primjer u zbirci. Znači, element koji je dao 4 elektrona. Mi moramo njega da vratimo u prvobitno stanje, jel tako? Ovde piše 3s2, 3p6. To je njegov poslednji popunjeni nivo. Koji plemeniti gas ima sva 3 poslednja popunjena nivoa? To je argon. Umesto ovoga možete ostaviti ovako da napišete 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ili da ovo izbrišete i da napišete argon. 18 argon. 18 argon. Isto tako možete napisati 3s2, 3p6 i dodati njemu 10 neon. Jel' tako? E sada, nama je cilj da vi vidimo kakav je on bio pre nego što je on dao 4, kakav element bio pre nego što je dao 4 elektrona. Znači, on je sada kao plemeniti gas argon. Prepisujemo to argon, pošto je 4+, mi njega vraćamo u prvobitno stanje, prepisujemo argon i pišemo, pošto je prvi, drugi, treći plemeniti gas, četvrti nivo, pišemo 4s2, 3d2. Jel' tako? Koja je to perioda? Pa četvrta, zato što smo načeli četvrti, prva, druga, treća, četvrta. Znači četvrta perioda. Koja je grupa? 2 i 2 su četvrta, znači četvrta B grupa. Ovaj marker malo ne radi. Četvrta B grupa. E sada mi ovde moramo, nemojte ostaviti samo ovako, morate ovde da napišete koliko je element ima elektrona. 4 plus 18 je 22. Jel' tako? Sljedeći primjer, element koji je dao, nije dao, već je primio 3 elektrona. Aha, on je primio 3 elektrona i njegov posljednji nivo pišemo 5s2, 4d10, 5p6. 5p6, jel' tako? Koji je ovo plemeniti gas? Pitam vas. Ksenon, jel' tako? Znači mi možemo da pišemo 36 kripton i sve ovo, ili sve ovo da izbrišemo i pišemo ksenon, ali to nam nije praktično, tako da ćemo pisati 36 kripton, malo je sitno, verovatno ne vidite, 36 kripton i prepisat ćemo ovaj nivo koji je bio napisan prethodno, znači 5s2, 4d10, 5p6. 5s2, 4d10, 5p6. Aha, on je dobio 3 elektrona. Kakav je bio pre? Sa 3 elektrona manje. Znači oduzimamo mu 3 elektrona. Prepisujemo 36 kripton, 5s2, 4d10 i te, a koji je poslednji? Koji je ovo? 5p3, je li tako? 5p3. Morat ću marker da promenim, ovo očigledno ne radi. Tu je, negde naći ćemo. 4d10, 5p3. Koja je to perioda? Počeli smo peta perioda. Koja je to grupa? 2 plus 3 su peta A. Jel' tako? Tako je. Ajde sad, Anja, ti da uradiš jedan primjer. Jel' tako? Molimo gospodin Jovića da ovo za učenike ovde prisutne. Dobar dan, da im da petice, pošto snimamo čas umjesto njega. Ajde, Anja, ti sada... Dakle, radimo 3+, znači on je dao svoje elektrone. Pišemo 2s2, 2p6 ili možemo da napišemo samo 10 neon. Zatim treba da ga vratimo u prvobitno stanje, znači prepisujemo 10 neon, pošto je on dao ta 3. Da, pardon, samo, ovdje sam zaboravio da uradim, to sam tek sad uvideo. On je primio 3 elektrona, imao je 54 minus 3 je koliko? 51.
To sam samo zaboravio, eto da se ne ljutite. Znači ovdje treba da se napiše i 51. Ne zaboravite to, bez toga ne možete dobijete peticu. Sve ovo je urađeno, bez ovoga je četvorka. To morate znati. Dobro, dakle da nastavimo. Prepisujemo 10 neon, dodajemo ove koje je on dao, što ga vraćamo u prvobitno stanje. Pišemo 3S2, 3P1. Znači, pošto je to treći, to je treća perioda. I sabiramo, to je treća A grupa. Tako je, Anja. Bravo. I sada da saberemo, znači, onda je... 10 plus 3, 13. Lakše ćete ako imate ovakve primjere, znači 3 minus i od najbližeg plemenitog gasa kakav je, znači od plemenitog gasa kakav je, on, znači samo dodate ta 3 ili oduzmete, zavisi. Ajde sad neko drugi, ko će da radi sljedeći primjer? Ajde, Kosta. Mora neka muška osoba sem mene da radi ovdje. Morate priznati svi vi da bolje objašnjamo od profesora Baralića. Baralić je jedan primjer radio 30 strana. Stali smo na prvom, drugom, trećem, četvrtom primjeru. E minus 2. E2 minus, pravilnije zapisati. Dobro, konfiguracija jona je 4S2, 3D10, 4P6 ili, pošto je četvrti, ovo se može zapisati samo kao kripton. Tako je, samo kao kripton, znači ovo mora da se izbriše onda. Znači ovo je presjeću. Tako je. Sad, pošto je on 2 minus, sada treba to da se oduzme. Da, zato što je on primio, mi ga vraćamo u njegovo prvobitno stanje. Pišemo 4S2, 3D10, 4P4, pošto smo oduzeli 2. I to je perioda četvrta, grupa S i P, 6A. Tako je. I? I zaboravili smo ovo, bez čega se ne može dobiti petica. Tako je. To je, ovo kad se sabere, znači imamo, ne zaboravimo 36 prvo, plus Znači, 2, 38. 36 je bio i oduzimamo mu 2. Koje je 36 minus 2 je? 34. To je element pod rednim brojem 34. To je to. Ajde sada, gospođa Teja će da uradi zadatak. Gospođica Teja. Jovica nije mogao danas da bude s nama u prisustvu, tako da... Koji zadatak radi? Pa odmah ispod ovoga. E plus 2. E, Izvinjavam se. E plus 2, tako je. Nemate što meni, ja se izvinjavate. Možemo se, ja se izvinjam. Znači, konfiguracija mu je 6S2, 4, 14, 5D10 i 6P6. Sve što si rekao, to je prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šest, to može da bude, ne znam kako se zove, RNA 86. Kako se zove? Kako se zove? Imali smo tehničke poteškoće, nastavljamo sa video. Tehnička poteškoća su bilo u pitanju, izvinjavam se svima. Znači, nastavljamo element 2+, elektronska konfiguracija na 6. Dobro, to smo sve već pomenuli. 14, 5D10 i 656 ili 86. Da, 86. Radon. Sada, Znači, on je kao radon, tako je. On je... Kao radon i on je dao 2 elektrona da bi postao kao radon, tako je. Da, to što sam i ja mogla da kažem. Mogla, ali nije. Onda ovdje možemo da napišemo 86 radon i da mu vratimo ta 2 elektrona koje je dao i da mu napišemo 7S2, što bi značilo da mu je perioda 7. Malo iznad to, gdje ćeš tu? Izvini. 7, a grupa druga. Tako je, bravo. I onda kad saberemo ovo, to će biti 88. Bravo, gospođo. Ubojicu ne ide aplauz. Za mene nema, očigledno. Ja ću, u redu, koji smo radili? Sada radimo E4 minus. E4 minus. Znači, on je primio 4 elektrona. Njegova elektronska konfiguracija jeste 3S2, 3P6.
Njegova elektronska konfiguracija je 3s2, 3p6 i on je kao argon. Znači kao argon, ali mi nećemo pisati da je on kao argon, već ćemo napisati da je on kao neon plus posljednji, znači da je on kao neon i da smo mu još napunili ove nivoe do argona. Zato što mi ćemo kasnije njemu morati da oduzmemo 4 elektrona da bi ga vratili u njegovo prvobitno stanje. Jel' tako? Ovdje pišemo 10 neon. 10 neon i sada 3s2, 3p6. Ali neće biti 3p6, pošto smo mu oduzeli, bit će 3p2. Jel' tako? Znači on je druga perioda, a četvrta A grupa. Jel' tako? U redu. Ovo je... Dobro, nije netačno. Možda mi kažu zašto nije netačno? Netačno, zato što treba treća perioda. A zašto treća perioda? Počeo se sa 3s2. A to sam, teo sam da vidim da li znate. Da li pratite nastavu? Prate moji učenici divni nastavu. Dobro, to je bilo sve namjerno da bi ja video. U redu. Molim kameramana da pauzira dok ja obrišem tablu. Maske, profesor nije dužan da... Tu mi je maska. Pošto smo na razdaljini, smatram da nije potrebno da nosim. Jedna stvar, u prošlom primjeru nisam zapisao, bilo je E4 minus i nisam zapisao njegov vredni broj, dobio bih 4, treba da piše 14 pored njega, zato što je on, jel te, primio 4 elektrona. Kad smo mu udezali, on je bio kao 18 argon, kad mu oduzmemo 18 minus 4, 14. Znači, zapišite u prošlom primjeru 14. Sljedeći primjer, E6+, znači E6+, i njegova elektronska konfiguracija je 4s2, 3d10, 4s2, 3d10, 4p6. O njemu ćemo da damo, tako da nam je lakše da zapišemo to kao 36 kripton. Znači on je ceo postao kao 36 kripton kada je otpustio ovo nije trebalo da se desi. Kada je otpustio 6 elektrona. Da bi on postao kao što je pre bio, mi njemu moramo da vratimo tih 6 elektrona koje je on pozajmio. Znači, pišemo 36 kripton. 36 kripton, posle kriptona ide ksenon koji je prvi, drugi, treći, četvrti, peti. I pišemo 5s2, 3d4. Ovo nije u redu, zato što... Ovo ćemo malo da izbrišemo. Znači 3d4. Ovo nije u redu. Zašto? Zato što u hemiji važi pravilo da mora da bude polupun, pun ili skroz prazan. Znači ovdje ne može da bude 3d4, mora da bude 5s1, 4d5. Što? 3D, pardon, u redu. Koja je to grupa, a koja je perioda? Grupa je 6b, to smo naučili jer su izuzeci uglavnom 6b grupa, a perioda je 5. Tako je. Hvala. Ovdje imam samo jednog. Ti zaslužuješ 5. Da. 3D5 nego 4D5. Da, 4D5 i to je sve u brzini. I šta nam nedostaje? Nedostaje nam, pošto je 36, on je otpustio 6 elektrona, mi smo njemu vratili tih 6 elektrona, sada je on 36 plus 6, 42. Ili jednostavno uzmite, ako vas ne mrzi da brojite, da pišete ovako 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. 42, izvinjavam se. Sad može aplauz. Zahvaljujem. Tako je, ko bi vas teo sljedeći primjer da radi, pošto mene više iskreno da kažem, nije da me mrzi, ali ne mogu da radim primjer. Silare. Ako neće niko drugi. Ajde ti ćeš dobiti peticu kasnije, pošto vidim da znaš. Ajde, sljedeći primjer ti je E minus. E minus. Znači, element koji je šta? Mene pitate.
Vaspitan. Ako je otpustio jedan elektron, a to... Nije otpustio. Dobio je bio... Dobio je elektron. I sad radimo nazad. Tako da, konfiguracija je, sam im 5S2. Malo bi lepše što peticu napiše, misli će ljudi SS na kvadrat. Dobro, pa da ljudi znaju. 4D10, 5P6, ili ovo se sve može zapisati kao 1, 2, 3, 4, kao 54x, nema. Sad, pošto je on, imamo minus, to će biti takođe, ajde možemo da napišemo ovako, znači imamo 36 kripton pre, Tako je. 5S2, 4D10 i bit će 5P4. On je otpustio 1. A 5P, ja se izvinjam. Tako je, bolje oni da se izvinjate. Ovakve greške stvarno ne smiju da se dešavaju u buduće. Neće se ponoviti. Bolje. I to je, pošto imamo 5 i 2, bit će 7. A grupa, zato što je S i P. Bravo. Perioda će biti 5. U redu. Ajde. Dobio si 4. Ja se izvinjavam opet. I ovo kad se sabere, znači imamo 36. Pa samo mu oduzmemo u suštini 1 i on je 53. Znači nemojte, iskreno vam kažem, nemojte gubiti vreme da na ovome sabirate, oduzimate, već vidite kao kakav je on bio plemeniti gas i oduzmete mu ili dodate taj on. Ko će sljedeće više? Ovo je stvarno monoton čas, mislim. Ne sme više ovo da se događa. Samo ja da radim zadatke, moraju neki drugi. Evo idemo. Tako je. Idemo S7. Dobro, dakle imamo... Mora malo brže da ide ovo. 2S2... 2S2, 2P6. Na testu nećete imati inače ovoliko vremena, ovo je sad sve na tenane. I to možemo napišemo kao 10 neon. Nije 10 neon, već 10 neon. Rekao sam 10 neon. Da se svađate s profesorom, dobit ćete... Nema problema. Dakle, možemo Nema ga. zamenimo sa Leon. Dobro, ovo nije trebalo, dobro. Leon je u odsustvu radi pismeni iz matematike. U redu. I sada pišemo, kao umjesto ovoga pišemo neon, 10 neon. Tako je. I pišemo 3S2, 3P5, jel? Tako je, 5. I sad ovo je treća perioda, a grupa je 7A. Tako je. I imamo četvorku i dalje. Dakle, imamo 10 i 2 i ovo je 17. I je to to? To je to. Dobila si 5. Nastavniče, ja bežim sa časa, idem, zovem me Armani, zovem me sve, bežim s časa, ja ne volim hemiju. U redu. Molim direktora škole da ovo sa njima, nažalost ništa nisam mogao da uradim, da ga ostavim na času šteta. Kakva su deca danas strašno. Samo analizirajte rečenicu. Pa ne, stvarno, molimo direktorku škole ili direktora škole, ne znam ni ja više, da reaguje. Mislim, prepoznajte dečka, ja ga stvarno ne znam, prepoznajte ga, vidite na videu ko je. Sankcionišite to, ja stvarno neću se bakćem sa ovakvom decom, stvarno nije korektno da se ovako ne poštuje predmet koji ja predajem. Tako da, eto. Ajde, sljedeći primjer neću opet ja da radim, pošto radio sam više primjera nego svi vi zajedno, mora neko od vas da radi, stvarno nije korektno. Evo, izvoli. Znači sad zašto sam ja morao da prozivam, neće dobiti plus. To ne sme tako. Znači, u buduće ako hoćete plus morate vi da se javite, na času morate budete aktivni. Može. A mislim da ti treba jedna petica stvar. Znači, radimo 3 minus. Znači, E3 minus. Znači, dobio 3. Leona ćemo morati da izbrišemo. Da obrišemo, žao mi je. I sada, samo da prepišemo. Ispravite u zbirkama, treba da piše 6, 5, 6. Znači, na kraju, 5, 3. znači 6S2, Sljedeće šta ćemo napisati? To je greška čovjeka. 4F14,
5D10. U zbirci piše 6P3, ali mi trebamo da napišemo 6P6. Zašto je P ima 6 posljednjih, znači ne može 3, već mora 6. Pišemo Da je bio stabilan. 86 radan, kako god vam. Radon. Tako je, radan. Radan. Dobro. Mi njemu oduzimamo 3 elektrona. 3 minus. On je dao 3 elektrona, pa ga vraćamo nazad. Pišemo 54. On je uzeo 4, pardon, nije dao. I onda Tri. pišemo. Prepisamo, znači 6S2, 4F14, 5D10 Tako je. i 6P3. Dakle, njemu smo onda dodali ovde 3, pa je on postao 86 radova. Dakle, perioda je 6, a grupa je, kad saberemo ova dva, 5A. Zašto 5A? Zato što su S i P podnivoji. Potrebno, tako. Tako je. I sada da saberemo, možemo samo da oduzmemo 3 od 86 i to je 83. Tako je. Svaka čast, gospođice. Gospođica savršena od razredne, Milanka Plićanac. Tako je. Pozdravi za razrednu koja nije tu. Ništa, dobro. Poslednji, ajde, sljedeći primjer. Radimo P plus. Reakcijama je 1S0 sa 1S0. Kad vidimo da je tu 0, a ovdje je plus, samo ćemo da mu dodamo nas. Znači, to će onda biti 1S1 Mora da se požuri, ajmo, i brže. to će biti prva perioda, prva grupa, to će biti vodonik, odnosno 1. U redu, znači ovo je sve tako. Ajmo sljedeći primjer. Moramo malo da požurimo, više nam učionica neće biti prazna, pošto ni učionicu za ovaj čas nismo dobili obezbeđenu. Tu je nešto ispalo, ne znam ni ja šta. Nije ni bitno, ovdje ćemo da izbrišemo ovo. Vi valjda sve vidite. Valjda vidite. Ako ne vidite, šteta. Sljedeći element zvonilo je minus 1S2. Vidite kako vam posvećeno, ona nas drži posle zvona. Tako je, posle zvona ja držim učenike ovdje. A vi ste dobri učenici pošto ne bežite kao neki ostali. 1S2. Možemo ga pisati kao 2 helijum. Jel' tako? On je primio jedan elektron, zato je on negativan. Vraćamo ga u prvobitno stanje, oduzimamo ga. 1S2 minus 1 je 1S1. On je prva A grupa, a perioda je koja? Prva. To je isto 1 ovde. Element sa rednim brojem 1 jeste vodonik, tako da vodonik može i da prima i da otpušta elektron, jel' tako? Vidjeli smo u prošlom primjeru. Sljedeći primjer nam je element 3+. Konfiguracija 4, 2, 3, 10, 4, 5, 6. Ja ću odmah pisati 36 kripton. 36 kripton. On je dao 3 elektrona, znači pišemo 30, on je primio 3 elektrona. Pardon, on je dao 3 elektrona i sad mu vraćamo ta 3 elektrona, znači 36 kripton. I dodajemo mu 3. Prva, druga, treća, četvrta, peta kreće. 5S2, 4D1. Ovo nije izuzetak jer jedini izuzeci, ovo mora da se zna, jedini izuzeci su D4 i D9. Čekaj, da mi je 5 puno. 1, 2, 3, 4. Nemoj, zbog ovoga se dobija manje ocena na testu, zbog toga što vi grešite. Ovo je treća A grupa, a koja je perioda? Peta. Jel' tako? Tako je. Molim. Isputi magnet. Stvarno me ne zanima, vratit ćemo ga ponovo. Moramo požurimo sa časom jer, jel te, gospodin, nisam obezbedio, kako se zove, profesor nije zakupio učionicu na vreme, nije kao da, nikog nismo ni pitali da uđemo u učionicu, ali o tome ćemo da ćutimo. Dobio bih 4. Dobio bih 4, tako da moramo da mu dodamo ova 3, 36 plus 3, 39. Ovo je za ocenu 5. Bez ovoga, znači ako ovog nema,
Nema ni petice, dobije se četvorka. Znači, ovo mora da se zna. Sljedeći element, E2 minus. Znači, ne pišete E minus 2, kao što piše u zbirci. Stvarno, krajnje neprimjereno se piše tako u zbirci. Već mora da pišete E2 minus kao ocenu koju ćete dobiti, vjerojatno, pošto vam ja objašnjam. 2s2, 2p6, ili ćemo odmah da pišemo kao 2 helium, pardon. 2s2, 2p6 je 2 helium, a pisat ćemo kao 2 helium. To je kao 2 helium i 2s2, 2p6, pardon, loše sam se izrazio. On je primio 2, vraćamo ga u prvobitno stanje, oduzimamo ova 2, on će biti kao helium i još 2s2, 2p4. On je 6a grupa, a koja perioda? Druga. Bravo, učenici moji. Vidite kako se lepo naučili. Ništa se ne vidi. Ali ljubično ste Ne znam. Profesor se treba za 5 da uradi. Ja mislim da bi se dobili... Tako je. Molim vas, svi da budete kao Anja, jer da nismo kao Anja ne bi imali svi petice. Gospođica savršena. Gospođica savršena. Oduzimamo joj od 10. Znači 2, 4, 8. Ovo ćemo u montaži, znači idemo 1s2, 2s2, 2p4. To je 8. Sad ćete svi u komentarima onu foru da napišete. U redu, nema veze. I ajmo sljedeći primjer, moramo da se ubrzamo. E7 plus. Konfiguracija mu je 32, 3p6. Ja ću odmah napisati argon. Ja smatram da vi to znate. Znači, napisat ću odmah argon. Mislim da sam ja jedan od prvoklasnih hemičara u ovoj 10. gimnaziji. Odmah vidite čim ja već je dao. Dodajemo mu 7, znači pišemo ponovo 18 argon u njegovoj elektronskoj konfiguraciji elementa. On je primio 7, to jest on nije primio, on je dao 7, sad moramo da mu vratimo tih 7, 18 argon. On krećemo četvrti podnivo, 4s2, 3d, koji? 5. Da li je ovo izuzetak? Nije. Nije. Znači, on je 7a grupa, a 4. perioda. Očigledno niko neće imati čas sljedeći, pa neću ni ja. Žurili smo bez potrebe. Tako je. I sada posljednji primjer. Posljednji primjer. Meni će sad ovdje trebati mesta, pošto ovaj primjer mora svako da se zna. Profesor, Izvini. mislim da je to domaći. To je domaći bio. Ja ću ovdje na času da uradim domaći. Da ne bude... To će biti domaći, ali ako taj domaći ne budete znali, znači ako ga ne uradite, 1. A ako ga uradite, svaka čast. Nema što da vam kažem drugo. Svaka čast. Za one kojima je sve jasno, slobodno napustite videoklip, a onima koji nije jasno i koji ne znaju da urade domaći, će moći sada da vide kako se taj domaći radi. Izbrisali smo tablu, veoma težak posao. Pošto je bio domaći, on mora da se razlikuje, uzet ćemo drugi marker. Oznaka jona E plus 6, to jest E6+, krajnje neprimjereno. Elektronska konfiguracija 32, 3p6. Ja ću odmah pisati da je on kao 18 argon, zašto mu dodajemo 18 argon. Nakon toga, pošto mi njemu dodajemo 6 elektrona, prepisujemo 18 argon, mora da se vidi bolje. Ne znam, je se na kameri vidi? Kameraman, vidi se. 18 argon i dodajemo mu 6, 4s2, 4p4. 4p4 nije izuzetak, znači p4 nije izuzetak. Nije izuzetak. Nemojte slučajno pogrešiti da je ovo izuzetak. Nemojte jer ima da vas bije. Ovo ne sme. Koja je grupa? Grupa je 6a. Napisat ću ovdje. I perioda je 3. Jel' tako? 4. Tako je, to već može. 4. perioda. Ali pazite, na testu neće biti klavira da vam lupa. Morate da obratite pažnju. Tako je. Znači, na testu nema ovog, što svira klavir, klavijaturiste. Pijaniste, nema pijaniste. Pošto ste stali na periodi 4. dobili biste samo i ovu ocenu 4. Zašto niste napisali
jel te, oznaku elementa, to je njegov redni broj. Jel tako? Znači 6 plus 18 je 24. 24 vas da bilo, vas da biće. Petar Petrović Njegoš, nećemo da govorimo ko je citirao. To ćemo Sergeja da dovedemo. Sljedeći čas. Ja bih se vama zahvalio što ste pratili ovaj čas. Ja molim vas, ne znam šta kažem, mislim, zapratite Jovicin kanal. Mene zaboravite da sam držao ovaj čas ništa ne valja, ali nema veze. Tako da eto, molite Jovicu umjesto nas da nam da petice, jer petice nemamo, tako da... Ali stvarno nemamo. Stvarno nemamo petice. I to bi bilo to za ovaj čas. Pa što me snima? Čas je kod Jovice da objasnimo Jovici kako se rade zadaci. Tako da, upravo gledajte, znači, nemojte slušati ovog nasleda kakav Jovica bude, samo slušajte mene. Dobar dan, izvinite što prekidam čas. Dobar dan. Došao sam da preuzmem vašu ulogu profesora danas. Biljanu Stevanović Biljana Stevanović. odgovara, tako da... Koji primjer? Aha, element plus 6, dobro. Jel mi nisi izgubio onaj sunđer? Ne, nisam, tu je bio kod vas kad sam vam vratio. Nemojte, vi ste meni dali ništa. Pa dao sam ti sunđer, verovatno si sad kad si opet navlačio. Nije ga bilo kad ste mi ga dali u ruke, nije ga uopšte bilo vam je na svesci. Gdje je na svesti? Pa tu, nebitno, sad ćemo da vam... Da idem da tražim. Jel bio na svesti kad sam dolazio ili... Kad ste dolazili, bio sa svećom, vi ste meni dali tu i ja gledam gdje je, rekao, dobro, možda mi nije dao sunđer. Ajde, idem ja da tražim, a ti lepo objasni. U redu, znači element plus 6, šta ovdje treba da stoji? Koji plemeniti gas? Ili kao koji plemeniti gas? Koji plemeniti gas ima posljednji elektronski nivo popunjen ovako? A ovdje je argon, jel da? Jeste. Ili može sve 36 kripton. Bolje tako. Tako, ne znam, nemojte se smijete toliko, buraz. U redu, nakon toga 36 kripton, aha, znači, on je dao 6 elektrona, mi sad njemu treba da vratimo, znači opet pišemo 36 kripton. Jel' tako? 36 kripton je valjda četvrti, jel' da? Helium, ne, znači onda krećemo peti, 5s2, jel' tako? 5s2, 4d4, evo ovo ne može, već treba piše 4d5, a ovdje 1, jel' tako? Ja sam sve objasnio. Pa sad ćemo vidjeti kad... Šta nije znao? Tako je. Ja veći problem imam što nema sunđerčića. To je 6. B grupa. Ali Biljana radi. Pa ne znam. Kako ne znam? Ja pitam, ona čuti. I to je koja grupa? Koja perioda, pardon? Ne rekao. Biljana, koja perioda? Ja neću, gubimo časa. To je 5. perioda. Dobro. Ovo sam sve napisao kao 36 kripton, sve to korektno, valjda? A što si vratio elektrone kad kaže plus 6? Zato što je to dobijen ion, a ja trebam da ga vratim u njegov I onda smo vratili element. 6, tako je. Ovo je element, konfiguracija Dobro. iona. I koji je to redni broj? 6 plus 36, 42. Tako je. Upićete ako sam izgubio ovaj... Ma to ni neko tu ukradite, bre, možete da... Ne, ukradi ti. Pa dobro je. Ja vam dao, donio vam tamo u ruke sve. Ajde, sad idemo dalje. Kladionica, koga ćemo sad? Ja biram. On će da bira, znači sad on nema nikakvo predznanje. Nikakvo, znači... Što neću znači debelog može da i biram. neko ko je već prozivan, razumete? Ajde, izaberi. Dođi ovdje da vidimo koga. Kako izlačemo sljedeći? Aha, ajde. Samo zbog toga. Ajde, dobro, ajde. Una error. Niko. Stivilović. Ajde.
Ajde, Una, jel se čujemo, Una? Čujemo se. Ajde, koji je tvoj ion? Dođi ovdje piši. E minus. Aha, ovaj znam napamet. E minus. U redu. A elektronska konfiguracija koja je? 5S2, 4, 5, 10, 5, 5, 6, a ispred toga treba kripto priješiti. I samo mi reci, kad si posljednji put video? Ovdje kad sam bio u Ne, predsjedniku? gore kad sam vam A dao. onda je gore su ovi... Gore kad sam vam ga dao tu. Ajde. Pošto mu oduzimamo, tačno je napisat ćemo ispred njega 36 kripton. Šta ćeš dalje da radiš, ajde. Onda 5S2, 4, 10 i 5, 5, 5, jer smo jedan od... Tako je, a pre toga 3 kripton mora piše. Ne može bez toga. I ovo, da, moram da pišem. 5S2, 4D10, 5P5. Jel' tako? Tako je. Koja je to grupa? Tačno. To je tačno. U redu. Šta sad treba sljedeće kao da prozivam? Ne, pa to treba ona da kaže, ja sam profesor. Jel sve u redu, pitam, ček, tišina. Jel si sve dobro uradila? Ona mene sad ignorira. Koji? 53. Boras, da, 53. Ne, samo ja da izračunam. Dobro, sad sljedeći... Ček, sad ćemo imamo. Sad da napišemo to. Napišite vi koga hoćete. Čekaj, kuću koji... Pazi koga bira. Ne. Buraz. A ne znam, ovo je težak izbor. Beri bilo koga, ide. Smiri se. Jebem li ti sunce? Znaš, Andrej. Izvijem sam imao tehničkih problema sa kamerom. Jeste svi zapisali? Dođite vi da prisustvujete. Koga ćemo da? Evo, sad ćemo da. Ali ne, sad ću ja, zato što možda ste se dogovorili. Dobro. U redu. Dobro. Nismo se mi dogovarali. Tanasije Bjerić. Evo. Tanas. Keca na domaći. 5 dnevnih daj. Ne. U redu. Možda ti je, jel to kad sam ti dao nije bio sunđer? Da, sad kad si mi dali nije bio tu. Nije bio. Onda ne znam gdje je. Ja ukrao sunđer, ja vam bre dao gore. Sad ćemo doći. Ajde radi sljedeći primjer. Sve se čuje, nije sunđer bitan. Sljedeći primjer da radim. Tanasije, koji je sljedeći? Dobro. Šta pišemo? Koja je konfiguracija? Ili je to sve zajedno kao 10 neon? Bolje tako. Jer dodajemo 7. Jer ćemo posle pisati tu. U redu. Kod konfiguracije elementa pišemo neon, 10 neon. Dobro. I 32, 3PP. Zašto 32, 3P5? Što si vratio 7 elektrona? Pa zato što je 10 neon rezultat kad smo oduzeli 7, dakle sad vraćamo ovih 7 koji... Njoj mora da se napomene, P5 nije izuzetak. Tako je. Da, 5. Znači, samo su D4 i D9. To isto mora da se zna napamet. I koja je ovo grupa perioda? Perioda je, sad smo načeli treću, Da. je 7. A Dobro. I još nešto? redni broj 17. U redu. Sad ćemo biramo novog kandidata za odgovaranje. Kako da biram sad ovdje? Participants. Ovako, ja sam ovo za vas ispisao. Molim, nemojte da ometate čas, kolega. Postoje videi za početnike kako se ovo pravi, zove se monosakaridi glukoza, monozagalaktoza, rimoza, dezoksirimoza i fruktoza. Ovo je stvarno krajnje neprijatno. Ovako da se ometa čas.
A sada ću vam objasniti kratko. Ovo ćemo da urađemo, fali samo to. Tako. Molim, ovo stvarno ne smije više da se dešava. Pustite više videa. Miksa će da ima traumu. Dobro. To se Miksa pita što su vaši. Sljedeći kandidat za odgovaranje jeste Maraš Andrej. Da vidim. Nasljedniče, prvi ja sam došao. A nasljedniče, ja ne tražim ništa da se ispredi, ja samo da radim ovo opet. Molim. Nasljedniče. Ajde. Maraš Andrej. Ne, nisam upišiti Pažin Maraš Andrej. Svaka čast ima koji su pogodili Maraša. Maraše, druže moji, jel ti bolje ruka? To. Jesi bio nekad u školi, nisi? Imaš sreće. Ajde, koji je sljedeći primjer? To ti više nemaš. Evo sad na... A kako znamo da li ima... Meni morate onog keca. Ko je to, Baralić? Je li to Baralić? Uključi kameru. Moraš sa mnom da držiš čas. Ovo je izdaja. U redu. Maraš, koji je sljedeći primjer? E3 minus. Jadan ti. 6, evo ja ću ti raditi. 6S2, mislim... 6S2... 6S2, 4F14. 4F14, što još ovdje piše? 5D10, onda je negdje pogrešio. 5D10 i 6P6. I ispred toga trebamo da dodamo... Šta? 54 kripton. 54 je Xenon, jel' tako? Jel' tako? 6P6, 6S2. Ovo je 6, ovo je 2. Uvek je 6S2, ne može da bude nešto. Ako je puna elektronska konfiguracija... Ne mogu se ti objašnjati to. Samo ne mrzi. Ajde, elektronsku konfiguraciju elementa, molim te da mi uradiš. Ovo stvarno nisam očekivao od vas, profesore. Ali ne, pojačati zvuk, sada svi čuju. Ne. Prosjek 3,8, meni oči na 3. Od nego? 4. Preko 4 je 4. Od kad si ti u školu? Kad si ti došao u školu. Tako je. I to mislim, Barlić, to ti treba da znaš već. Ajde, pevaj sljedeći. Maraš? Ne znam, rekao ti da ne znam. Piši jedan. Čekaj, Maja, stani, beži tamo, idi traži Sunđer, to jest budi tu. Evo ja ću tražiti Sunđer ovdje, profesor. Zbog luka ovdje bubicu. Znači, šta smo dobili? Ti znaš, kakav ti je ovo rukopis, ajde rečeno? Maraš, da li me čuješ? Čujem. Koji plemeniti gas ti nedostaje ovdje? Xenon 54. Sad mi reci. Ili ti radon ukupno. Znači ovo može da se piše kao radon ukupno 86. Šta znači 3 minus ion, Maraš? Pa jel to znači da oduzimamo 3 sa kraja? Šta znači kad je 3 minus ion? Ja te ne pitam šta treba da uradiš, nego šta znači kako nastaje 3 minus ion? Aha, to znači da je primio 3 elektrona. Tako je, primio je 3 elektrona i sad oduzimamo ta 3 elektrona i onda je ovdje Xenon 54, 6S2, 4F14, 5D10, 6P3. Koja je to grupa i perioda? To je... Peta. Tako je, 5A. Peta grupa i... 6. perioda. I koji je redni broj? To ne znam. Izbrojiš sve ove brojeve. Aha, znači 2, 4, 53, ok, brojeve, tako? I 54.
Aha, to morate okidati. Jo, teško, 54, 2, 56, 70, 80, 83. Maraš, dobio si kece, ali ne možeš da računaš. Profesor, nije ovo dobar primjer. Kako nije dobro? Ima 653. Greška, ovdje Greška. 653, jer Jon mora bude 656. Naglasili smo Razumete? Naglasili su video da je to greška u ovoj zbirci. Možda i nismo, ali... Jesmo. Dobro, sad ja. A ja sam Baja, a? Tako je. Joj, nemoj ugasi, Mihajlo će doći. Okej, sad pitamo... Sada, jeste napisali ime? Ako uradite tačno zadatak, puštam pesmu. Može? Jovana Božović. Kako? Petrova. Back to basics. Back to the basis. Ajmo Jovana. E+. Dobro, koja je konfiguracija poslije? 1s0. Znači on je izgubio sve elektrone. Sve izgubio. Jel' tako? Tako je. Šta znači pozitivan ion? Kako je nastao pozitivan? Otpustio 2 elektrona. Kako je nastao pozitivan ion? Tako što si izgubio jedan elektron. Tako je, nije izgubio, nego Otpustio. Se on izgubio. To si izgubio sunđer. Hoće mi nađeš sunđer? Kupit ćemo novi. Neće novi. A što je, onaj drag. Hoće onaj moj upljuvani. Okej. Sad mu vrati taj elektron. Da, jedan S je Tako je. Koja je to grupa i perioda? grupa 1A i period 1. Tako je. I koji je to reci broj? 1. 1. A sljedeći je E minus, 1s2, isto to. Primio je jedan elektron, znači vraćamo, i isto je prva A, prva. Sjećate se da sam vas učio da vodonik može da otpusti, a može da prihvati elektron, i to je uvek redni broj. Jel' tačno urađen zadatak? Tako već može. Tek se prvi razred raditi. Ne, ovo samo čisto, eto tako je. A što slučajno ne pustiš nešto... Pa evo šta hoćete za sljedeću pesmu, ja šta god. Ja sam pustio šta mi sljedeće izašlo. Sinan Sakić je minut 2. Minus 2? To moram onda cijelu. Excellent. Slušaj maturanti ovo. Priznat ćemo Pixija, brate. Neće on samo ono... Ovo je jako poučna pesma. Ako slušate pažljivo tekst, dosta toga možete naučiti za život. Ne Sergej, bože, Sinan. Sinan, dobro. Za Svetogrđe. Ovo... Keš se ne dobija. Da. Keš za sve vrati se ovo. Ne, molim te, okrenim kameru, ne želimo da dobijemo copyright. Da, gledaj kako si podmetnuo banku da se reklamira na ovo. Ne želimo ako dobijemo... Reklame na mojih videima. Nema. A? Znači, ćete da govorite monofizmu. Ajmo ovako. Za domaći da naučiš tekst i da pevaš. Na ormaru. Ajmo dalje. Evo, javio se Savatije. Pa da. A naučio je pesme na latinskom, ovo ne zna. Strašno. Ajde. Hoću da prevedete ovo na latinski, ovo kažem. Refren. Biće do... Ne, pardon. Okej, Savatije, ajde. E2 minus, dobro. Ako uradi tačno ide vaša pesma.
22, 2, 5, 6. Šta smo preskočili? E3 plus. E3 plus, dobro. Ovo ste već sve vidjeli na našem. Jesmo preskočili E3 plus? Evo, E3 plus radimo paralelno. E3 plus, koji je bio konfiguracija? 4, 2, 3, 10 i 4, 4, 5, ispravite 4, 5, 6. 4, 5, 6, jer je greška u zbirci, jer neko ne zna napravi zbirku. Znači i oni da budu. I gledajte, ovdje dodajem heliju, a ovdje dodajem 18 argon. Ovo je neon, a ovo je kripton. Neon i kripton. I sad slušajte, radimo paralelno. Kada je ion 2 minus, on se pravi tako što dodajete 2 elektrona, a 3 plus tako što skidate 3 elektrona. A sad radimo suprotno jer vraćamo element. Što znači ovdje će biti 2 heliju, 22, 2, 5, 4. I stvarno on kad primi 2 elektrona postane 2 minus i postane kao neon. A ovdje će biti 36 kripton, jer je ovo sve kripton, i 3 plus, to će biti 4s2, 3d1. Ovdje je četvrta perioda, ovdje je druga. 2 plus 6, šesta, 2 plus 1, 3. Ali ovdje si ide B, a ovdje A. Bukvalno ćete ovako dobiti jedan pozitivan, jedan negativan pa da vratite, jasno? A drugi kontrolni je, dobit ćete vi da napišete ovo kao danas, pa onda skidate i dodajete elektrone. Je li jasno? Si prestala plačeš? Da. Evo sad srećna, vidi snimi njenu srećnu. Mnogo je srećna. Malo pre plače, a sad je sve, kad je sve okej. Lako je biti dobar u dobrom. A dobar u lošem je teško. Jeste. Kad je teško, budi čovjek. I onda je ovdje 2, 4, 8, a ovdje je 36, 39. U komentarima svi for. Daj primjer. Nevena, piši, sad ću da vam keca, otvore elektronsku. Profesor, ja učuvam da bih morala da radim posle kod kuće, da gledam vaše videe. Moje videe. Moje videe. To je... Da. Dajem vam i ove, profesore. Kako? Tako je, Savatije. Priđi, to je. Savatije. 32, 3, 5, 6. Tako je. Ispred ovo ide 10 neon. Kako 36 kripton i 4 S2? Šta? Piše 36 kripton i 4 S2, umjesto 5 S2. Četvorka. Profesore, četvorka. Ovo je peta perioda. Četvorka. Ja sam samo htio da pokažem kako je lako pogrešiti i to je trojka, nije četvorka. Da vidite, mi ćemo ubaciti i blupere, što smo imali na početku časa. Strašno. Ovo sad možda ubaciš odmah kao... možete da izmontirate da ja kao odgovaram ovaj primjer. I vi prozivate i onda ja pišem, a ti na tabli, razumijete? To će Teja da uradi, a mi ćemo, večeras vam šaljemo snimak popodne, u popodnevnim kasnim časovima, a vi ćete imati i naše ove greške tokom snimanja videa Ne, sve na kraju. ubacite, izmontirajte, ja samo da okačem. Na kraju ćete imati jednu krucijalnu grešku, bukvalno jedinicu bi mi izlepili da sam to u video postavio. Dobro, sve, slobodno, sve neka bude integralno, a može i da se ovo, razumete, na svaka 2 minuta da ide ovo, moja greška. Tako je. Ili kao, Da, može. Mi smo već ovo sve uradili, sad bukvalno... A došli smo neon 32, 3, 5, 6, jel tako? Pošto je 7 plus, ovo je... Ovi su isključili. Argon, pa vi sad neko neka ispravi u nekom trenutku. 4S2... Profesor, kako 4 S2, nije 5 S2, 3, 4? Gdje? U prethodnom? Sad nije ovo radosno. Ovo je vaša pesma, profesore. Znači... Majko moja. Dobro, redu je frontalove. Ovdje je greška. Znači sad pustite ono što sam mislio. 4S2, 4D1 i peta perioda, tako je kripto. I onda je ovdje 3D5 i to je 7. B grupa, četvrta perioda. I redni broj je 18, 20, 25. Jeste razumeli kad se vraćaju elektroni, kad se... Ovako kako oni. Ja ovako, a on isto, razumeš? Ovako. Ne tako. Kako?
Kao, vi tapšete. Da, da, da. A ja kažem ne. Sad. A ti kao ne, razumiješ? Pa ne! Ja ovako kao prema tebi, kao... A ja prema vama. Znate kako Sinan Sakić kad je bio živ? Kad otpeva i kad ovi aplaudiraju, on prema orkestru, razumete? Da, kapiram. Čekaj, ajde sad ponovo, ovo ćemo u montaži. Ali mora pesma u pozadini. Ovo je vaša pesma, s vašeg videa. To smo izučavali šta slušate na času. Nisam to đaci slušaju, ja ne slušam. Pa vi ste okačili? Ja slušam isključivo ono što ja komponujem. Mi smo dobili pesmu za 1000 pratilaca. Pratilaca, kao Liksi, sad kao respirator. Znači, ovako, ništa kao gotovo. Ovo je Eto, jeste razumeli? Ovo je ide. A ne! Ovo sam namjerno radio. A ti treba isto da uradi kao ne, kao vi ste zajedno. Da, pa da, ajde. Ja sam ovako. Dobro. Ajde ponovo sada. Ajde ponovo, može. To je to što se tiče, ste razumeli kako? Sve. Ovo je sve vaša zasluga, profesore. Koliko su dobre fore kad ih ponaju 6 puta. Ništa isi ukratno. Svaki put je bolje. Tako je. Jel' tako? Znači 18 argon. I pošto je on dao 4 elektrona, sad mi moramo njega da vratimo u prvobitno stanje. Znači on vraća dug koji je pozajmio. 18 argon vraćamo. Počinjemo koji nivo? Prvi, drugi, treći, završeni, počinjemo 4. nivo, tako je. 4, S i ovaj broj 4. Koja je to grupa? A koja je perioda? Perioda je 4. jer smo krenuli 4. nivo. Jesi pristela? Jesi pristela? S4. Kako S4? Ovo ćemo da izbrišemo, izvini. Ne, da mirišemo, samo radi dalje. Nemoj da se propavaš, ovo ne znam. Ne. Kropovat ćeš. Hoćeš samo napiš. 4, pa 4 krem pa ti radiš drugi. Ne znam. 4S2, 3D2. Jedem te mutamo. A možda neko mi napišu šta treba da kaže. Dala sam u spisku. Ne gledam, radim iz glave, izvini. Kreni ispočetka.